ekran, preblizu ekrana. Ćao, guši. Gledaš se gledam. Alo, ja rano zračim. Gušter za volanom. Blizu ekrana, vidiš. Čekaj. Pazi, gušter za volanom. Pazi, I pazi. dalje blizu Gušter za ekrana. volan. Tako. Gušter za volanom, ljudi. Čekaj. Evo ga. Ajoj. Neko slučajno pustio guštera na vozi. Sam ti turi pravo na tastaturi. Polako, znači polako, ovo si jako, pazio. Gušter za volanom, gušter vozi. Gušter mod, znači mi sad vozimo Zračim gušter i mod, dalje pazi. preblizu ekrana. Pa sine, Ne gušter, hvata čiču. to njemu, zato što on inače... Eto, više od Nije njene to da su. svakoga zrači, ne zbog Sad- očiju, nego Sad pokušaj da ovako. skreneš van autoputa, I brate. na njega zrači, njega i mene i tebe. Do prilike od ovde. Pa no. Čekaj, sad ćemo da vidimo, evo, bukvalno A gušter, nećemo biti gušter tako malo. vozi. Gušter, A svakako ali ne. vozi, znači gušter, ali vozi. Gušter, vozi. Lizard mod. Ne, bolje da stavio tu. Brate, gušter, a bre, pazi malo,